Danas se TNT u Minecraftu pretvara u čudovišta, pa ćemo imati Enderman TNT, Guest TNT koji pukne i baci užarane kugle, pa čak i svinja TNT. Šta je ovo? Ljudi, dobrodošli u svet čudnih TNT-eva. Ovaj kompjuter će nam pokazati listu svih, svi su trenutno zaključeni, crni su, ali ja treba da ih pronađem svuda po mapi i onda ćemo ih ovdje otključati bukvalo kao Pokemone. Dobro, dakle da krenem. Ovdje ima dosta čudnih stvari kao što možete vidjeti, čak i neki lik koji ih pravi. Okej, izvini čoveče, šta ti radiš ovdje? Ne, zašto ovo eksplodiralo? Ne, alo, eksplodirat će ti TNT, gospodine, please. Okej, ja se izvinjam, mislim da sam ja kriv što je ovo puklo, ali čini mi se da ja sad mogu da uzem ovo. A! Dex, pronađi TNT-eve, svuda su po mapi. Okej, znači sada smo sve saznali. Samo treba da se nekako opremim, pogledajte, trenutno nemam ništa, ni mač, ni armor. Nadam se da će ovdje nešto pronaći od ovih kuća, eno ga tamo čest. Bar neki mač će mi trebati, hrana, okej, to će mi pomoći protiv opasnih TNT-eva, zato gledajte do kraja, da vidite šta će sve da nas nađe. Armor, okej, to mi je trebalo. Jeste da najgori ovaj samo kožni, ali okej. I mačevi, dobro, realno ljudi imamo sve. Uopšte neću da se žalim, dali su mi sve što treba. I čak smo dobili i dvogled da možemo bolje da vidimo unapred. Tako da sad kao što vidite ovdje možemo da ubližamo. I čini mi se da tamo ima džinovski Enderman, a mislim da je tamo ispod Enderman TNT. Tako da sad ćemo da vidimo. Prvo hoću tamo da odem. To izgleda kao dobro mjesto za nas. Jel ima nešto u ovom čestu? A možemo da napravimo snifera i on će nam pomoći da pronađemo TNT-eve. Tako da sad ćemo njega da stvorimo ovdje i on će biti naš prijatelj koji će nam pomoći. Čoveče, šta si ti uopšte? Izgledaš malo čudno. Neću da te udarim, izvini. Ne znam tačno što znači ova plava ovdje stvar. Ne znam ni kako da uđem tu unutra, ali idemo sa našim sniferom ljudi do prvog TNT-a. Mislim da ćemo ovdje pronaći Enderman TNT. Ne znam šta radi niti kako napada, ali jedno čekam da vidim kako će izgledati. Ljudi, mislim da vidim tačno ono što nam treba. O, šta je ovo? Već imamo dva TNT-a. Okej, tri TNT-a. Zeleni, žuti i beli. Alo bre, ptico, please mi reci šta je ovo, molim te, objasni mi. Okej, on će sad da ode da ih napadne ili da ih nanjuši. Idi ti prvi, neću ja bre. Gledaj ga žuti, kako izgleda, i tamo je neki beli. Okej, hajde prvo da probamo da napadnemo žuti, to je lucky block TNT. Šta se desi ako ga gleda tako? Šta? Ovo je puklo i stvorilo mi je stvari. Okej. Ovaj TNT je bio čudan, priznajem. Prvo smo dobili neku čudnu hranu. Okej, ovo će biti nevjerovatna avantura. Vi sada svi izuništavajte like, jer ako to ne uradite, telefon će vam eksplodirati kao TNT, baš na ovaj način. Zato bolje ostavite like da vam ne eksplodira baterija na telefonu. Znam da to niste očekivali, ali ovo je sve TNT-eva. Hajde sada probamo ovaj napitak TNT, pogledajte kako izgleda. Šta se desi ako ja njega napadnem sad? Ne, okej, ako pukne, šta će se desi? Moram ja da budem blizu. Bacilo mi je milion napitaka. Okej, ja ne smem ovdje da uđem. Ne, stavio mi je slowness, vidite desno. To je efekat koji vas usporava, vidite kako sam sad spor čak i ako brzo trčim. Idemo da vidimo šta je ovo, deluje mi kao creeper TNT ljudi. A vama? Okej, ovo je zombi? Da, ovo je zombi, ovo je creeper, ja ne vjerujem. Ajde prvo da ubijemo zombi, a da vidimo što će se desi. Pukni, pukni, pukni. A, pukuo je i bacio nešto zeleno. Ne, šta je ovo? Izlaze zombi iz zemlje izgleda. Okej, ovo je ludilo. Jeste vidjeli ruke od zombija? Šta? Okej, šta je ovo? Ovo je gunpowder TNT. Znači to 100% eksplodira i baci gunpowder koji još više pukne. A ne, samo nam daje gunpowder. Okej, to mi se sviđa. Hajde sada probamo da ubijemo ovog zombija. To je to, njega smo ubili i dobili smo. Nisam znao kada ubijemo TNT da ga dobijemo. To mi se sad jako sviđa ljudi. Pogledajte, sad imamo zombi TNT ovdje. Hajde sad ubijemo creeper TNT-a da vidimo da će onda eksplodira možda. Neću da mu da šta? Nisam htio da mu dam da eksplodira, sad imamo tri mala. Ne, ne, ubit će me. Imam četiri srca, please. Moramo da ga uništimo zato što je opasan. Dobro, ja sam očekivao da će ovo da bude lakše. Tek sada dolazimo do Enderman TNT-a koji je ispred nas. Prvo ću da osmotrim malo svojim dvogledom zato što možemo da stanemo ovdje iza i da vidimo šta nas tu čeka. Ovdje je spawner. Znači odavde se stvaraju i vidite tačno mali Enderman TNT ovdje unutra, u kavezu. Okej ljudi, jeste spremni? Ja ću da uđem ovdje i u momentu kad se pojavimo, stvorit će se Enderman TNT-evi. Okej, prvo ćemo da pojedemo hranu i onda ulazimo unutra. Čekaj. Šta se nalazi u ovom čestu ovdje? O ne, već se stvorio. Što je ovo sve? Okej, stani malo. Enderman TNT izgleda jako opasno. Pogledajte mu džinovska usta, oči i kreće ka meni. Ne. Ovo mi se ne sviđa uopšte. Okej ljudi, skupio sam hrabrost, sad ćemo da ga napadnemo. Idemo, 3, 4 sad. Udarac, oh my god, šta se desilo? Znači ja mislim kad eksplodira, ubili smo ga, to mi reci. Ali nisam vidio njegov efekat. Hajde da pustimo još jednog da se stvori. I namjerno ću da ga pustim da malo eksplodira, da vidim šta će mu biti efekat. Jer svaki ima svoj neki efekat. Dobro, ajde, pukni, pukni. O, šta je ovo? Teleportovalo me.
A, okej, okay, jasno mi je. Danas je dan kad ćemo otkriti kako izgleda Dux. U prošlom videu sam otkrio ovaj deo, samo je malo ostalo. A sad kada kliknete subscribe, otkriće se ceo Dux. Da se spremni, idemo 3, 4, sad i evo ga ljudi. Konačno vidite kako izgleda novi Skyrock Fam Dux. I vidite da je u pitanju nebo Dux, zato se zove Sky. Prvi put imamo potpuno šaren Dux sa printom napred i također printom nazad. Pogledajte samo kako izgleda. Meni se čak nazad više sviđa zato što je Rock Fam mnogo veće, a svuda imate šarene boje kao i na kapuljači. Zato je meni ovo najbolji Rock Fam Dux koji smo ikad imali. Izlazi 28. septembra u 12:00. I sada ga svi ocenite dole u komentarima od 1 do 10. Želim da vidim vaše mišljenje, ali budite iskreni. Ja bih mu dao 10 od 10 jer ovo je najjači Dux ikad. Ne, ubio mi je snifera. Jeste vidjeli, ubio mi onog mog snifera malo pre. Ne, on je umro. Dakle, njegov efekat je kada eksplodira da vas teleportuje kao pravi Enderman. Okej, to mi se ne sviđa baš. Ja ću da vas ostavim da se stvarate ovde i ja idem dalje da otkrivam ostale TNT-eve. Šta smo do sada otkrili? Otkrili smo zombija, creepera, Endermana, a ovde iza nas čeka neka farma. Mislim da će ovde biti neki životinski TNT, ili svinja, ili krava, ili tako nešto, a sigurno će nas na putu do tamo dočekati još neki, jer su TNT-evi raštrkani svuda po svetu. Šta sam rekao? Evo ga ovde. Ovo je sniffer TNT, koliko mi se čini, i hajde da probamo njega da uništimo. Ćao, gospodine, kako ti? O, ne, alo, on me privlači, eksplodirat ću. O, jeste videli ovo? Lik ima moć kada eksplodira da me privlači. Ne, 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 ne. Zapravo je previše opasan. Uspio sam da ga uništim. Imamo sad i njega. Okej, ljudi, ovo postaje ludost. Tek smo počeli, a TNT-evi su sve luđi i luđi. Ovde nas sigurno čeka neki životinski TNT, zato što je u pitanju neka štala. Pogledajte kako izgleda. Okej, prvo ćemo se popeti ovde, da vidim da li mogu da osmotrim. Okej, definitivno je unutra neki spawner. Pogledajte kako izgleda. Ovo je svinja TNT, 100% ljudi. Vidite da je roze boje? Siguran sam da je svinja TNT. Nema koja druga životinja da bude. Okej, da se spremni. Prvo ćemo da im uzmemo malo šrepice, jer to mi sad treba. Ja volim da jedem šrepe u Minecraftu, to mi je omiljena hrana, iskreno. Mislim da će ovo biti dovoljno i sad ćemo ući unutra da stvorimo svinju TNT. Okej, malo se plašim, ali ulazimo ovde. Alo, već su se stvorile, pogledajte kako izgledaju. Ovo je najsmešniji. Ovo je ubedljivo najsmešniji TNT danas. Pogledajte kako izgleda. Okej, stani malo. Pustit ću ga sad da eksplodira, da vidimo šta će da se desi. Koji efekat ima TNT svinje? Da vidimo, ajde pukni, da vidimo, da vidimo. I... O! Što se desi ovo? A! Zaglavi me u pesku nekog. Ovo je sigurno blato, zato što znate da svinje obožavaju blatnjeve barice. Tako da kada eksplodiraju, puste blato koje vas uspori. Okej, moram da te uništim. Gotovo si. Gotovo si. Zašto je toliko jako? Hteo sam da ih ocenjujem. Zato hajde prvo da ocenimo ovaj Enderman TNT. Njemu ću dati 7 od 10. Kude, zato što te teleportuje onako. A svinja TNT ćemo da damo 5 od 10. Zato što samo pusti blato, nije nešto wow. Evo, sad ću ga još jednom namjerno pustiti da eksplodira. Čak ne može ni da te ubije, previše je slab. Skide malo srca i zato je kao možda malo opasan, ali ne može da vas ubije, nema šanse. Zapravo može, beži, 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 beži. Idemo dalje, neću ja više da budem ovde. Svaka ova građevina ima po jedan različiti TNT. Ne znam što bi ovaj TNT trebao da bude. Pogledajte kako izgleda, kao neka močvara. Tamo isto imamo nešto, znači sve ćemo to da obiđemo. Ceo krug ćemo napraviti i otključit ćemo svaki TNT. Zato obavezno gledajte do kraja. Okej, hajmo dalje. Koji TNT nas može sačekati u ovom ovde peščanom selu? Da li vidite možda neki TNT spawner ovde, jer ja ne vidim? Alo, pa ja sam došao ovde da pronađem TNT, a nema ni jedan. A, jesam na dobrom mestu? Čini mi se da možda čak i nisam. Oh my god! Villager TNT! Šta? I Iron Golem TNT! Oh my god, šta je ovo? Stani, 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 stani! Ladno su villageri, ovi seljaci, napravili svog TNT-a. I imaju ovog Skeleton TNT. Okej, šta se desi ako Skeleton TNT pukne? Da vidimo, da vidimo, da vidimo! Baca previše strela. Okej, moram da ga uništim, previše opasan. Znači, ladno imamo Skeleton TNT-a koji se ovde nekako zaglavio. Hajde sad da njega ocenimo. On je 610. Sviđa mi se kad pukne onako sve. A ne znam šta bi mogao da radi Villager TNT. Hajde njega da probamo da ubijemo. Znači, pogledajte mu nos. Izgleda kao pravi Villager. I kad pukne, što se desi, nisam skontao. Nešto samo odbaci kao zeleno. Gledaj ovo! Baci ove zelene emerald blokove koji te prate i onda te napadaju još. Okej, to mi se ne sviđa uopšte. On je dosta opasan. Za njega ćemo dati ocenu 7 od 10. Morat ću sad da ga ubijem zato što je prilično opasan. Gotov si, to je to. A hajde sad vidimo kako izgleda Iron Golem TNT. Znači, to su vam oni Iron Golemi koji štite villagere. Logično da su napravili TNT od njih. Tako da hajde njega da Ne, nisam htio da ga uništim, htio sam da ga ostavim da pukne. Stvorit ćemo ga još jednom za svaki slučaj. E, zapravo ima ih ovde. Da vidimo šta se desi ako ti pukneš. Okej, pukni slobodno, pukni, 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 da vidimo. I...
O, šta je ovo? Nešto izašlo iz poda. Čekaj, ajde još jednom. Gledaću ovako sa F5 da vidimo šta će tačno da se desi. Znači, iz poda izađu neke bodlje koje te ubiju. Okej, ovo mi se možda čak i najviše svidjelo sad. Iskreno, ovo je jako cool. To će biti prvi TNT koji dobija 10 od 10 ocenu. Mislim da smo ovde sad obišli sve TNT-eve. Villager i Iron Golem. Sada nam na redu dolazi ovaj ovde iza što ne znam šta može da bude. Meni to deluje kao neka močvara, vidite? Dakle, mora biti neka močvara sigurno. I čak i tamo iza ima neka građevina. Šta je ovo tek iza? Okej, to je samo bio. Interesuje me najviše šta je ono iza tamo. Pogledajte kako cool izgleda, kao neke zastave. Tamo ćemo sve da odlemo ljudi i sve ćemo da obiđemo, ne brinite. Ali prvo nas čeka ovaj TNT ovde. What? Ovde je spawner. Sad ćemo se približimo i da vidimo šta je. Zašto imam osjećaj da je ovde Creeper TNT? Mislim da je to sigurno Creeper TNT, zato što pogledajte, sve zeleno. Ne, u pitanju je Creeper, znao sam. Znači, ovo je mesto kuće gde se stvaraju Creeper TNT-evi. Znači, njih smo već videli kako izgledaju, tako da neću puno da ih testiram. Samo ću da ih ocenim ovog puta. Znači, kad eksplodira, stvore se mali koji vas prate. Ne, ovo je zombi TNT, ja sam glup. A, šta je ovo? Ne, snifer. Okej. Zombiju ću da dam 6 od 10 jer mi se sviđa kako ispod izlaze njihove ruke. To mi deluje nekako baš opasno. Iskreno, jako su cool, tako da dobili ste cool ocenu. A sad ću da vidim šta se nalazi u njihovom čestu dok me nisu ubili. U njihovom čestu, zombi legs. Okej. Konačno imamo jači oklop, a to je dijamantski. Tako da sad imamo zombijeve noge. Sviđa mi se to. I vreme je da posjetimo sljedeći. Mislim da je to ovo ovde. Ne znam šta to može da bude. Deluje mi kao neki brod, tako da možda neki brodski TNT. Sad ćemo vidjeti. Ovo je mjesto gdje smo se stvorili, sjećate se. Ne, nije. Ovo je neka građevina, to ćemo doći kasnije. Jel ovdje ima nekih TNT-eva? Ne, ovo je samo neka građevina, dobro. Ali hajde sad odemo na brod da vidimo da li tu ima nešto. Čekaj, ne zezaj me. Ovo je ogromno. Ja sam mislio da je ovo samo običan brodić. Ne, ovo ima i ispod kao neka podmornica. Dobro. Šta je ovo? Jesu ovo TNT ribe? Ne, to su obične ribe, u redu. Ljudi, ovo je riba TNT! Pogledajte kako izgleda. Ne znam da li ste vidjeli odavde, ima oči. Jedno čekaj da vidim kako to izgleda, gledaj ga onda. Okej, hajde sad odemo na taj brod da vidimo kako izgleda prva riba TNT. Nisam očekivao da su čak i ribu napravili. Kako ja uopšte da se popnem ovde? Razbiću prozor i ući ću odavde jer ne znam kako drugačije da uđem. Daj, pustite me, ukušit ću se. Ima neki normalan prolaz. Šta i ovde ima nastavak? Pogledajte vi koliko je ovo. Okej, jedno čekaj da istražim ovaj brod. Ali pre toga moram da nađem način da se popnem gore. Jel ima neki prolaz? Evo je ovde. Ovo mi se ne sviđa. Ne, uskočila je u vodu! Okej, stani malo. Riba TNT. Ajde probamo da je ubijemo, da vidimo kako izgleda. Tako da prvo ću je pustiti da pukne. Okej, što se desilo? Bacila je potion neki. Ja sad kad bi tu ušao, sigurno bi mi skidalo srca. Zato pod hitno moram da nađem način da siđem dole i da uđem u njihov brod ovaj. Okej, staću ovde i razbiću im prozor. Ne znam kako drugačije da uđem, ljudi. Stvarno sam pokušao bez razbijanja, ali teško je. Tako da uništit ćemo ovo i uništit ćemo ovo. Okej, nice. Sad možemo da prođemo. Evo nas sada u brodiću. Da li ima nešto u čestu za mene? Ima kofa, ima malo hrane. Okej, ništa mi od toga ne treba. Ajde se popnemo gore da vidimo da li ima još nekih TNT-eva. Sad smo vidjeli jednu ribu. What? Šta ovo treba da bude, ljudi? Ne sviđa mi se ovo. Self-destruction. Molim. Nisam siguran šta to treba da bude. I u ovom delu broda nema ništa wow. Zato ćemo sada da se spustimo dole i da vidimo šta nas dole čeka. Da li ovdje ima još nekih riba za nas, ljudi? To jest nekih TNT-eva, to me zanima. U ovoj prostoriji nema ništa, osim... Ne, to je to. Moramo naći spawner gdje se stvara ona riba. Sjećate se da je bila tu, znači sigurno je spawner negdje ovdje. E, ovdje je spawner, znao sam. Znači tu se stvaraju, vidite ih. Okej, da će opet da pukne jer nisam vidio potpuno efekat. A, ne sviđa mi se zapravo, previše je opasna. Bitno je da smo mi nju otključali, tako da još jedan Pokemon je otključan. Ostanite vi ovde, a ja idem nazad. Izvinjavam se što sam došao kod vas. Ne, previše su opasni. Okej, trči gore nazad. Mislim da ne može da se popne ovde, to jest zapravo mislim da može. Ne, jel može? Ne može. Uf, dobro, ne znam da se penje uz merdevine. Cool. Njima ćemo dati ocenu 7 od 10. Interesantne su kako skakuću, to mi se sviđa, ali efekat nije nešto lud. Šta je tamo iza? Okej, ovde ima džinovske stepenice koje vode do kuće. I unutra je, ne znam šta je ovo, ali sad ćemo da vidimo, znači ovdje je sigurno još neki TNT. Ja ću da uskočim dole, u nadi da nema drugih TNT-eva, idemo sada preko, da odemo skroz do ove kuće. Mene zanima šta ovdje gore ima, 100% nije samo bez veze napravljeno, nego se nalazi neki spawner sa TNT-em. Da li vidite nešto, ljudi? Okej, pokušavam da skontam pre nego što priđem. Mislim da da, okej, šta je ovo? Chicken, ljudi, ovo je pile 100%. Nemoguće, napravili su pile TNT. Dobro, sad ćemo da priđemo da vidimo kako izgleda. Jel se spremni? Kuc, kuc, ne, stvorili su se već. Okej, jel se spremni, ljudi? Idemo da vidimo kako izgleda pile TNT. Sviđa mi se kako skače, to je dobro. A kad pukne, šta? Gađa nas jajima. I perijem, o ne!
gledaj ovo! Eksplodirat ću ceo! Ne, ovdje sam već u problemu, ne znam gdje da odem. Stani. Možemo mi da se dogovorimo, Pile, slušaj ovako. Moram da se nekako vratim nazad. A, ne, zaglavio sam se. Nemam blokove, pa ne mogu da se vratim lako. Sviđa mi se izgled, bukvalno zbog izgleda ću dati 10 od 10, a efekt je isto cool. Odbacite, what? Jako je opasno. Jer dva srca možda i umrem. Okej, ovo je najjači TNT do sad, 100%. Ljudi, Pile TNT dobija 10 od mene. 10 od 10. Prejak je, ekstremno cool izgleda i može da te ubije. Ostao sam na dva srca koliko su opasni, zato što te podigne jako visoko gore. A šta se desi kad ga ubijemo? Moramo jednog bar da ubijemo da ga osvojimo. To je to, osvojili smo ga. Ja sad moram da odem odavde jer imam 1,5 srce, ubiće me. Ja sam mislio da će ovo biti lakše, ali ljudi, ne, uopšte nije lako. Dobro, šta nas ovdje čeka? Kuc kuc, ima li koga? Pokušavam da skontam da li ovdje ima nešto. Ne, ovo je od skeletona, 100%. I ovdje neka pećina. What, sa spawnerom? A, okej, ovdje su skeleton TNT-evi, 100%, jer ima skeleton glave. What, ovo izgleda baš strašno. Da, ovo su skelet... Ne, ovo su vuk TNT-evi! Šta? On može da skače i da eksplodira. Okej. Ja sam mislio da su skeletoni u pitanju, ali ne, pogledajte, to je vuk. Dobra, hajde dođi sa mnom, please. Gle, ima crvene oči, ovo je najstrašniji TNT do sad, 100%. Znači, moram da budu... O, što? On može da skoči na mene. O, ovaj dobija 11 od 10. Ovo mi se najviše sviđa do sad. Pogledajte, kad eksplodira, on skoči gore i onda vas uništi. Okej, moram da ga uništim, da ga osvojim. Zato što hoću svaki da osvojim bar jedno. To je to, osvojili smo ga. Da li ovdje ima još nešto? Ne, ovdje je samo njihova statua, da znamo da su oni glavni. I to je to, njemu moram da dam ocenu 11 od 10. Koliko je cool bio, jel moguće? U mom inventoru vidite sve koje smo otključali. Bukvalno smo ih našli skoro sve. Trenutno ispod ovog brila nas čeka dva TNT-a. Imamo, a ne, ovo nije TNT uopšte. Jeste! Šta je ovo? Šta je? Ovo je Sneško TNT, ljudi, pogledajte kako izgleda. Ne. Napašću ga. Idemo 3, 4 sad. Napad, da vidimo šta se desi kad pukne. Ajde, eksplodiraj. Da vidimo. Hoće me gađati grudvama. Da, znao sam. Ne, šta je ovo? Šta? Stvori drveće, ne drveće, ovaj mi se sviđa, ljudi, moramo da ga uzemo. Njemu će dati ocenu 9 od 10, zato što je jako cool, potpuno je drugačije od svega. Evo ga ovdje još jedan, ali mene zanima šta je iznad. Prilično se lako penjemo i ovdje su merdivine uz koje ćemo moći da se popnemo. Okej, ljudi, nemam ideju šta nas tamo čeka, ali sad ćemo zajedno da skontamo. Čekaj, polako treba da se popnemo iznad. Tu smo, ljudi, kao da smo došli do ovog brda. Da vidimo šta je tu. 100% je tu spawner. Znači, siguran sam da će tu da se spawnuju ovi TNT-evi. Ne, ovdje je samo chest s enderpearlom i water bucketom, ali ovdje se bukvalno ne stvara niko. Ko je poenta? Što su napravili ovo? Popeo sam se gore da bi skontao da tu nema spawnera. Ali, ostalo nam je još mnogo TNT-eva. Pogledajte, ovdje ima neki. Šta je ovo, ljudi? Ovo izgleda previše creepy. Malo se plašim ovog. Imamo tamo neku židovsku kuću. Iza endermana ima još jedan TNT. Zato sada svi izuništavajte like za drugi deo. I kad ovaj video dođe do 50.000 lajkova, snimamo nastavak i obavezno kliknite gore za sljedeći snimak. Također ne zaboravite da novi Dux izlazi 28. septembra.